Ajde, Džoma udari jedan follow, like i share, pa da pogledamo u live-u. Ostali koji ste tu, dobrodošli, dobar dan, ja sam Đorđe, Web Hosting Srbija, radimo analizu sajtova domaćih preduzetnika za domaće tržište. Nenade Petroviću, dobar dan i dobrodošao i u ovom live-u. Ajmo da vidimo. Propo, Hes, šta je ko pre Propo? Da vidimo, Džoma je poslao Diesel neki, kako se zove, Diesel Shop. Evo, Diesel Shop, quality. Na kom je ovo jeziku? Ne, hoću na srpskom, evo ga. Dobro, na srpskom, sjajno. Idemo, kvalitet, izdržljivost. Propo. Dobro. Tamo gdje se govori dobro, srpski, dobro. Ovo mi deluje, šta je ovo? Ovo mi deluje kao neki gotov alat tipa Shopify, jel? Čekaj da imamo šta je ovo, nije to. Shopify, da. Kao što sam i mislio. Tati si napravio sajt, super. Nenade Petrović, evo odmorili smo se malo i evo sada ponovo ništa, kao da se ništa nije desilo prošle nedelje. Idemo dalje. Napravio si tati sajt, odličan je sajt, samo što je previše siromašan. Šta znači previše siromašan? Džoma, ovaj live možeš da gledaš i na YouTube kanalu. Da, možeš da gledaš i na YouTube kanalu, pa sve što budeš propustio ovde, možeš da ponovo pogledaš tamo. Ono što znači siromašan sajt jeste da ima previše malo sadržaja. Ne mislim na mali broj proizvoda, znači sajt može da bude i sa jednim proizvodom, a da bude bogat. Ovde ti imaš dovoljan broj proizvoda, tako da nema razloga da bude siromašan. Znači trebaš da imaš ovde dovoljno više teksta, čime se ti zapravo baviš i slično tome. Evo kao što si ovde stavio, dobrodošlicu, alati i slično, tako trebaš da imaš na svakoj strani. Proizvodi moraju da imaju opis. Svaki proizvod, koliko god delovao glup, mora da ima opis. Ovo ovde nije opis, ovde su tehničke karakteristike tog proizvoda. Tako da moraš da vodiš računa o tome. I svaka kategorija, kao što je ovde, recimo ja sam otvorio Bosch pumpe, jel tako, Bosch pumpe, ovde moraš da imaš opis te kategorije. Nema veze što je jedan proizvod, ide se na opis kategorije, odnosno Bosch pumpe, pa će u budućnosti da bude više takvih pumpi. Ovde ti se crni tekst na sivu pozadinu nije jasno vidljiv. To je otprilike to. Sve optimizacije ovde neću da gledam zato što jednostavno nema dovoljno teksta, pa samim tim nije radilo na SEO optimizaciji, pretpostavljam. Ali ono nije loše. S obzirom da je vjerojatno ovo firma u pitanju, neophodno je da staviš podatke firme, uslove korišćenja i slično, sve ono zakonski što je obaveza. Ako nije firma, onda ništa. Ali ako jeste, onda ste u zakonskoj obavezi da imate uslov korišćenja, politiku privatnosti, i da na kontakt strani ili u uslovima korišćenja bude ono podaci firme, sve što je potrebno. I to je otprilike to. Džoma, srećan početak, na dobrom si putu. Nikola Antić, zdravo Nikola Antić. Nikola Antić, možeš li jedan follow, share, pa da pogledamo i tvoj sajt u live-u. Evo ga. Džoma, nikakav problem, ljudi. Zašto ljudi danas koriste free domene kao što je Wix i Webflow i etc. Nenade Petroviću, iskreno nemam pojma, to mi je potpuno nejasno takođe. Ima besplatnih, ne besplatnih, nego ima jeftinih domena
sa INRS, CORS koji su 750 dinara za godinu dana, INRS 450 dinara za godinu dana. Tako da totalno mi nije jasno o čemu je to reči i zašto se koriste besplatni domeni, kao i tebi. Da vidimo rasadnik. Nikola Antić. Nikola Antić, on čime se bavi? Rasadnik, dobro. Naš rasadnik, ima dovoljno teksta ovde, sviđa mi se. Slider, dobro, ali mi slider nije ovde usporio ništa značajno, što znači da je sasvim dobro. PIB, evo matični broj firme, koja firma u pitanju, odmah u footeru, fenomenalno, svaka čast Nikola. Da vidimo. Pratiš li Google Business sajtove, što možeš free, nešto nisam u tome baš, a vidim koriste ljudi. Na koje Google Business sajtove misliš, Nenade? A imamo ovde kategorije. Šta su kategorije? Ovde je baš, boga mi, ozbiljan sajt sa dosta sadržaja. I mobilni, optimizovan i radi brzo. To je ono što mi sviđa. Kako kupiti? Pogledajte video uputstvo, fenomenalno. Pogledajte video uputstvo kako kupiti. Čovek je saznao da njegovi klijenti, odnosno posetioci koji dolaze ovde, ne znaju da poručuju online. Čovek je stavio video kako kupiti. Fenomenalno, fenomenalno. Opis. Sadnice, patulje. Bravo. Bravo. Ovo je, ja mislim, sajt za primjer. Čekaj da imamo sve optimizaciju, to radim na drugom browseru. Da vidim kod ovog proizvoda. Au, nema Nikola Antić. O, Gagi Mobile, zdravo, davno se nismo videli. Zdravo Gagi, ja ne vidim chat dok ovde proveravam. Znači, Nikola Antić, imaš fenomenalan sajt, imaš odlične proizvode, odličan opis, ali sve optimizacija, fale meta tagovi. Znači, ovo sve treba da bude meta tagovi. I ovo drugo je fenomenalno. Bukvalno nema jedna jedina zamjerka. Što se tiče stranice proizvoda, što se tiče ovih stranica, nema ni jedna jedina zamjerka. Osim tih meta tagova. Ajde da vidimo ovde kategorija. Kategorija nema opis. Svaka kategorija treba da ima opis, što znači da ovde baš SEO optimizacija nije išla do krajnjih granica i ne iskoristi se potencijal ovog sajta. To je jedina stvar. Ovo je sve vrh. Znači, svaka ti čast na ovome. Ovo može bude primjer sajta kako može lepo i dobro da izgleda. Postoji mogućnost preko Google My Business da napraviš free sajt. Pa da, Google ima onaj Blogspot i one slične, da, ima ljudi prave svašta. Najstvar koja ljudi koriste jeste GitHub, da mogu da stavljaju HTML sajt. O, Gagi Mobile, hvala puno za ove poklončiće i svega svačega si ti baš puno poslao. Hvala ti puno na tome, Gagi. Ajde da vidimo Nemanja kakav sajt Nemanja ima. Dugo te nije bilo, Gagi, i odmah poklončićima. Ne radim ja ovo zbog poklončinja, čisto da znaš, nemoj da misliš da sam nezahvalan, ali cenim gest prilično puno. Da vidimo, ovo je Vukan, jel se zoveš Nemanja ime, a Vukan Visual je, čekaj, jesi ti Vukan ili Nemanja? Nemanja, čiji se ovo sajt poslao? A ovo nije tvoj sajt. Ko sam ja? Ajde vidimo ko si ti, čekaj da ugasim ton na ovom, na telefonu. Hop. Pravljen sajt za klijenta. Aha, sjajno. Sjajno. Video editor na Balkanu. Sjajno. Znači čovjek se bavi video editovanjem. Ajmo da vidimo. Hop. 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 Kursevi. Dobro.
Dobro, nije loše. Nije loše, mislim ne, nije loše. Šta nije loše, odlično je. Ovo je one page, jao. Nemanja, kada su u pitanju one page sajtovi, ja ih zovem online vizit karte. Znači oni nemaju nikakvu svrhu osim da se pohvališ da imaš sajt. Znači one page bukvalno ničemu ne koristi. Bukvalno ničemu ne koristi. Tako da, ti si napravio, klijenti ti vjerojatno tako tražuju i to je sasvim u redu. Ali, da bi ovo imalo, da bi sajt imao bilo kakvog smisla, treba da ima barem 5 strana. Barem ovo što je ovdje stavljeno, da to ima svaka strana zasebno. S obzirom oblast čime se klijent bavi, tu može da stoji baš puno teksta, čak možeš i blog da staviš, mislim on da stavi blog, pitanje da li hoće to da radi, ali eto, to bi bila neka preporuka da bi mogao da se progura na Google, da ima nešto vredno. Ovako, jednostavno nema svrhe. Mislim, možda stavi da se pohvali, imam sajt i otprilike to je to. Ali nikakva drugačija poenta ili nečega nema. To je otprilike to. Da, ništa. Drago mi je da sam dao neki koristan savjet. Nenade, pa on je već kupio domen. Njegov domen je vukanvisuals.com. Gagi, hvala puno za share. Malo mi se ovdje glava ovako, promenio sam osvetljenje i sada dok podesim ovo. Anat, zdravo Anat, dobrodošla nazad. Gagi, gledaj Gagi šta sve posla čoveč. Aha, njegov je od Webflow-a, a ne od klijenta. Stvarno, čekaj da im. Gle stvarno, da. Nemanja. Gagi može bre, što ne može? Zašto da ne? Na engleskom, zašto Nemanja na engleskom ovdje, a? Loviš stranci. CSS, Webflow i ovo reklama. Pa dobro, Nenade, tek je čovjek na početku, pa evo, vidiš ima i ovo. Biće bolje nekada. I onda će da kupi domen i krenut će ozbiljnije da radi, možda hosting i slično tome. Anat, dobrodošla. Dugo te nije bilo, kako si provela odmor? Gagi Mobile. Evo Gagi Mobile, gledaj ga. Je li to bila sve optimizacija, nešto je trebalo? Gagi Mobile. Gagi Mobile nemaš description na prvoj strani. Koliko ti je trebalo da dobiješ register za Srb? U kom smislu koliko mi je trebalo? Novca mislim da je trebalo 300.000 da su plati, naravno i da su. Ali to ne plaćaš da im platiš, nego im plaćaš da kao kredit, unapred kredit. I naravno treba tu tehnički zahtevi nešto da se ispune, ali da. Ne računajući te tehničke zahteve. Ne znam zašto misliš koliko ti je trebalo. Što se tiče vremena, ako misliš vremena, to možeš bukvalno za jedan dan. Mislim, ne baš za jedan dan, potpisivanje ugovora ide i slično, ali realno je to jedan dan sve gotovo. Šta kažeš za izradu sajta preko DeepSeek sajt? Ne znam šta je to DeepSeek. DeepSeek. Nemanja Mirkov, pozdrav i dobrodošao nazad. Gagi, nemaš description na ovom sajtu.
Kogo da se bavi registracijom domena i slično, ja bih preporučio da oni postanu registar direktno, a naravno i da su. Ipak postoji description ovdje. Ne postoji. Nema description. Nešto se zeznalo na sajtu GG Mobile, čisto da znaš. Nešto ti se zeznalo na sajtu, ne ubacuje ti description. Jel ova analiza sajtova važi za sve webove? Analiza sajtova važi za naše domaće preduzetnike koji se bave nečim ovdje kod nas. Tako da to je to. Ako imaš neki sajt, bez obzira Hrvatska, Srbija, Crna Gora, Makedonija, može, da. DeepSeek je jedno, DeepSight je nešto drugo, ista je firma je, ali ista firma je radila. Ne znam, nisam video to, nisam testirao. DeepSeek. Build with I. Aha, pa vjerojatno nešto, kako se zove. HTML sajtovi. Ne znam, nisam koristio, nisam probao, ali probat ću. Eto, hvala na tome, pa eto čisto da mogu da radim neki review. Pa ja se bavim prodajom servera i VPS-a. U tom slučaju ne, znači ne radim konkurenciju Hazen. Nenad, možeš baciti pogled. TitanShield.pro, je li za naše domaće tržište? Nenade. TitanShield. Ne radim hosting, znači ne radim hosting, reklamu preko, to jest ovdje. Čekaj da imamo DJ Bogda, Skynet TV, da vidimo kakav je to sajt. Da, ops, crko ti sajt nešto je. DJ Bogda nešto ti sajt crko. Tajić Bogdan, AutoKill Dev. Developeri idemo. Ovo je ponovno one page ništa. Evo ti, mislim kako se zove. Tajić Bogdan. Tajiće Bogdane, sajt previše jednostavan i ne sadrži bukvalno ništa korisno. Znači ovo je vizit karta čisto da se pohvališ da imaš sajt i otprilike to je to. Inače nikakvu drugu funkciju i vrednost nema. Tako da nemamo šta da uradimo review. Znači da bi sajt bio pravi sajt moraš da pratiš onaj princip 5 strana o meni, koje usluge pružam, tehnologije koje radim, klijente koje sam radio, početna strana, to je otprilike ono Tajić Bogdan šta treba sajt da sadrži. DJ Bogdan, upravo kopiram tvoj sajt, odnosno ovo što pišeš i idem paste i bukvalno ništa ne otvara. Hvala puno za lajkovi ljudi. I ne zaboravite i share i follow i like da dođemo do onih kojima je pomoć potrebna, da možemo da odradimo analizu i njihovog sajta. DJ Bogdan, proveri sajt. Nenade, ne radim kako se zove, konkurenciju bilo koja vrsta hostinga, čak ne radim ni radio hosting, tako da ne radim to. Duje, zdravo Duje, dobrodošao u ovom live-u takođe. Nema ga još Andras. Lukoni, hvala puno za follow. Anat, ne kucam uopšte, ja idem copy-paste.
Evo copy paste ponovo. Otvara typo 3. The page did not exist. Otprilike to je to. skynet.ktv.rs. Hvala ponovo Lukoni. Evo sad mi izlazi kad sam preko Google ušao, kad idem direktno na paste, zašto ne izlazi, to je sad već jako zanimljivo pitanje. Čekaj da vidim zašto ne izlazi. Evo sad ponovo da idem copy komentar. Idemo ovamo paste. Sad izlazi ovamo. Nema veze. Lukoni, hvala puno što si se javio i što eto podelio svoj domen. Ostani ovde da završimo DJ Bogda pa da pogledamo i njegov, odnosno da pogledamo i tvoj sajt, da radimo analizu. Nemanja Mirkov, naravno može. DJ Bogda, udari jedan follow, share, like pa da pogledamo i tvoj sajt u live. Da vidimo DJ Bogda. DJ Bogda, odlično, završio je on sa shareom, lajkom, da vidimo. Optički. Skynet.ktv. A ovo je prodaje paketa, dobro. Dobro, ovdje ima lepo dosta sadržaja, evo ima tu i podaci firme, nešto slično, je li tako? Da. Aktualnosti, dobro, dobro. Sviđa mi se. Prva strana, paketi, može paketi, ajmo da imam pakete. Naši paketi, ovo je previše siromašnog teksta, čekaj da vidimo meta tagove na ovom delu, šta će to reći. Najbrži optički kabel, dobro je, vidite to. Meta tagovi su odlični na ovoj strani, da imamo šta još ima, podrška evo ovde možemo tako da ih nađemo. Kad smo kucao Skynet.ktv na Google, izašla mi kontakt strana. I da vidimo zašto nije izašla ova, Skynet, da imamo. Najbrži optički kablovski. Čekaj, pa ovo je isti meta tag na svakoj strani. Aha. Dobro, shvatili smo. DJ Bogda, sajt ti je brz, odličan, super, SEO optimizacija, stavio si description 1 na svim stranama, to je baš bez veze. Odnosno, s time ne možeš da se proguraš na Google uopšte. Znači, moraš svaka strana super, ali moraš poseban opis za svaku stranu. Još je u fazi pravljenja. Sve sam učim, ali preko sajt kreatora sve lagano. Super. Hajde da vidimo sajt kreator kako radi. Kako beše domen? Aha, Skybar. Skybar.rs. Da imamo sajt kreator. Ovo ovdje trebaš da staviš onako mobilnu optimizaciju, to jest one 3 crtice i da kliknem. Dobro, video sjajno. A imamo nastupi. Aha, rezervacija. Mora više teksta. Skybar, evo ovdje ima dovoljno teksta. Dobro. Odlično. Galerija. Nema. Još uvijek je sajt u izradi. Dobro, znači što se tiče samog sajta trebaš da staviš tekst i samo tekst. Ovaj meni ne može ovako da stoji na sredini, mora da stoje ovako 3 crtice, mobilni prikaz menija i onako da bude padajući ili slično. To je jedino i naravno kad budeš završio, verovatno ćeš više da ubaciš teksta. To je to, Lukoni. DJ Bogda, hvala puno. Nemanja,
FMBD, onaj za, novo za prijatelj, ambalaža radi tako to. Nemanja Mirkov, Srbija Srbima tvoj vikend, može i to. Može i to. Hvala puno, DJ Bogdan. Stivi, zdravo Stivi. Nisi vratio stari nickname. Ajde da vidimo, Nenad šta je poslao. Plastične ambalaže. Da vidimo plastične ambalaže kako idu. Savet plastične ambalaže, porodična kompanija, porodične vrednosti. Dobro. Znači, Lukoni, ovako mora sajt da ima dosta teksta na svakoj strani. Dobro. Šta imamo dalje? Proizvodi. Proizvodi, sviđa mi se. Idemo, proizvod. Evo mi se ne sviđa. Znači, ovdje mi ide filter, pa onda lista. To je u redu, ali hoću da mi bude onako smanjeno, jer ja ne želim još uvijek ništa da filtriram. Hoću da pogledam proizvod, recimo. Znači, nemoj da me forsiraš da filtriram bilo šta kad ne želim da filtriram. Ovdje nema opis. Aha, ovo je opis. Ne, ovo su tehničke specifikacije, to treba da spada, ovo treba da spada u dodatne informacije, a ne opis. Ovo nije opis. Opis stavljaš ono kako Google, preko Google da dođu ljudi da nađu direktno ovaj proizvod. Znači, tome služi opis. Da nahvališ proizvod i da udariš sve optimizaciju za ovaj direktan proizvod. Tome služi opis, a tehničke karakteristike su ostali podaci i ostale karakteristike. O nama, ajmo da vidimo o nama, sjajno. Evo ga i ovdje. I ovdje ima dovoljno teksta, brzo radi, puno slika, super. Znači, samo proizvodi nisu dobri. Odnosno, proizvodi su dobri, opis nema. Ali to je otprilike to. Vuča, pozdrav Vuča. Za te pare bolje ne može. Ja nisam ni rekao, Nenade, da pišeš ti opise, mislim, to nije tvoj posao, osim ako nisi plaćen. Nije rađen na taj fazon, radi samo korporativne proizvode 3,5. Dobro, nikakav problem, mislim, ono, ti ne treba da pišeš opise. Često sam pisao na chat podršci, imam paket kod tebe. Vuča, drago mi je što si se onda javio. Ako imaš neki sajt, daj i napiši ovdje u komentaru, pa da odradimo analizu. Iako za moje klijente to radim i van ovog TikToka, ali evo možemo i ovdje malo te izreklamiramo i to je to, Metal Industrials. Ko je ovo poslao? Metal Industrials. Nemanja Mirkov. Nemanja Mirkov je poslao Metal Industrials. Sajt radi fino, brzo, ima dovoljno teksta. Kontakt na početku. No, politika i privatnost se ne stavlja u glavnom meniju. To stavi, to uvijek ide u footer. Web shop. Sviđa mi se, hoću web shop. Odmah da biram i odmah u korpicu, sjajno. A ovaj pop-up. Svaki proizvod treba da ima zasebnu stranu, ne da bude pop-up. Time gubiš strašno na SEO rangiranju, čisto da ti kažem. Ovo je baš loše. Čekaj, kako sad mi se promenio meni. Ovdje je jedan meni, a kada kliknemo u web shop, drugi meni. Ne razumijem baš kako je to moguće. Ne znam ni zašto je to tako odrađeno. Nemanja Mirkov, zašto si ovako odradio meni? Znači, idem na prvu stranu, jedan meni, a kada odem na drugu stranu, to je odnosno na web shop, neki drugi meni. Loki, Higher Aviation, moraš da napišeš domen. Srbija Srbima, hoćemo posle Nemanja odmah. Leslie, šta misliš o... Ništa, Amazon fenomenalno, mislim. Za svačije potrebe, onako. Ko šta treba, to ima. I ja ga recimo koristim za slanje mailova. Amazon, ono za masovno slanje. Pod masovnim slanjem ja mislim na slanje predračuna računa svojim klijentima
i koristim Amazon za tako nešto. Zašto ne šaljem recimo sa... Čak i samo da završim ovde. Znači ovdje imaš dovoljno teksta, sad ću da proverim meta tagove na ovom sajtu, ali s obzirom kako je ono rađeno ne verujem da ima nekih meta tagova. Ima meta tagova. Znači ipak ovdje se radilo na SEO optimizaciji, ali da, ipak se radilo na SEO optimizaciji, samo eto neki čudan deo sa ovim menijem. Pogledaj to, Nemanja. Vidi. Znači meta tagovi su odlični. Iznenadio sam se. Leslie, sjajno pitanje za za Amazon Cloud i bilo šta. Oni imaju za e-commerce, sve zavisi za kakav e-commerce. Imam jedan video već objašnjen gde sam govorio o tome kako neki developeri odmah svojim klijentima daju dedicate servere. To isto važi i za Amazon Cloud server ili bilo koja druga vrsta tipa hostinga. Znači ako neki prodavac kreće tek sa prodajem, njemu ne treba ni dedicated, ni cloud, niti bilo šta jače od shared hostinga. Zašto? Zato što sve to zahteva dodatno ulaganja, više novca, sve to može da uloži u samu reklamu i prodaju. Ukoliko je klijent veći, odnosno veća firma hoće na veliko da krene, onda to ima smisla. Znači hoće i inostranstvo, i Srbiju, i da plaća puno reklamu. Kada kažem puno reklamu, mislim na nekoliko hiljada eura, to podrazumeva puno reklamu, to znači da će u tom trenutku kada je reklama aktivna da privuče veliki broj poseta i onda taj sajt i hosting treba da izdrži to. U tom slučaju se kreće sa nekim jačim hosting paketima, odnosno rešenjima. Ja sam na Hetzneru, znači moji serveri su na Hetzneru, iznajmljujem tamo server. Čemu služe meta tagovi SEO optimizacije? Služe za opis, rangiranje sajta. Leslie naravno može. Hajde da vidimo šta je bilo ono Srbija s Srbima. Srbija s Srbima, udari jedan follow, share pa da pogledamo i tvoj sajt u live-u. A ostali koji ste se tek sada priključili, ja sam Đorđe, Web Hosting Srbija, radim analizu sajtova naših domaćih preduzetnika za domaće tržište, kako bi im pomogli da budu bolji i uspešni online. Trano je kod mene. Kako misliš Trano? Hajde pogledamo ovaj sajt. Tvoj vikend? Zanimljivo. Dobro, lepa slika. Lepe slike, zapravo. Tehnička podrška na Gmailu. Znači imaš tvoj vikend, treba da bude podrška@tvojvikend.com. Marketing@tvojvikend. Znači Gmail je nedopustiv kada se radi nešto ozbiljnije. A ovo je sve kako je brendirano i sve kako je napravljeno, izgleda ozbiljno, ali Gmail je nedopustiv. Svi oglasi, ajmo svi oglasi. Da imamo neke oglasi. Dobro. Lepo. Lepo. Ajde imamo kakav je meta tag ovde. Kada su u pitanju ovi oglasni sajtovi, za njih ne može nešto meta tagovi da se rade posebno. Ovde recimo meta tagu uopšte nema. Ali kako možete da poboljšate, već sam u jednom od videa objasnio, jeste kategorije. Znači ovde može da se rade kategorije na osnovu lokacije. Gde je ovde lokacija? Lokacija ovog apartmana, ne vidim lokaciju apartmana. Beograd, Jakovo, Beograd. Aha, Jakovo, Beograd. Znači apartmani Jakovo, Beograd ili apartmani Beograd. A kako biste naterali klijenta da u opis stavi opis pogodan za SEO optimizaciju? Tako što mu date primer. Znači on stavi naziv i vi mu diskretno kažete dobar opis za tvoj apartman kako bi se brže iznajmio i kako bi se bolje iznajmio, kako bi privukao više klijenata. I on će sigurno poslušati i sa vašim primjerom
kada bude on kucao, ako bude koristio vaš primjer, onda će da bude i bolja SEO optimizacija, čak i za pojedinačne oglase. Ali ključno je ono što zapravo sigurno možete jeste po kategorijama, u ovom slučaju po lokaciji. A ovde recimo ne vidim lokacije. Znači apartmane da izlistam po lokacijama, gradovima, državama i slično. Ima blog, tako da je ovo odlično, ali treba blog. Ne radi nešto o nama, ne radi nešto dobro, znači ima par linkova koje ne radi. Evo, hoteli nema. Znači ovo je tek krenulo izgleda sa radom, ali eto, to je bio Srbija Srbima. Ako ti nešto ne bude bilo jasno, ili si propustio neku informaciju, imaš na YouTube ovaj live od sutra, verovatno. Da, vidimo. Koja je najbolja i najjeftinija platforma za kupovinu domena.rs? webhostingserbia.rs je zvanični prodavac RS domena, nacionalnog domena Srbije. Cena je 1950 dinara uz hosting ili 2250 bez hostinga. Gagi Mobile, samo imaju mušterije bez brige. Iskreno je bolje uzeti VPS na Hetzneru sa više sajtova ili shared hosting kod tebe? Zašto Vučo ne bi uzao VPS kod mene? Recimo, pošto ja imam i VPS. Ali zašto je bolje VPS ili shared hosting, sve zavisi od toga kakvi su sajtovi i šta je potrebno za tim sajtovima. Jer na VPS-u ti samostalno trebaš da radiš kontrolu i ažuriranje softvera, instalaciju i kontrolu svega. Dok na shared hostingu se baviš samo sajtovima i ničim drugim i sve radi to hosting provider za tebe. Našao sam problem, imam prevod u svakom PHP, pa je tamo navbar jer nisam radio posebno prevod. Aha, eto, Nemanja je rešio problem odmah. Srbija Srbima, to su novi oglasi, treba su raditi meta tagovi, stari oglasi. Srbija Srbima, zašto radiš meta tagove ručno za svaki proizvod? To je zabrinjavajuće. Jer ako odjednom imaš 1000 oglasa, kako ćeš onda moći da ispratiš sve to sa meta tagovima? Nikako. Nikako. Jovan Stupa, bio si mušteriju? Odlično, samo neki imaš mušterije, Gagi, bez problema. Jovan Stupar. Hajde da pogledamo, kreiraj, s pomoći, aj kreiraj. Može. Jovane, uzmi udari jedan share, like, follow, pa da pogledamo tvoj sajt u live-u. Rexona takođe. Gledali smo tvoj sajt, fali ti meta tagovi. Meta tagovi na sajtu nešto su prestali da rade, čisto da ti kažem, Gagi. Znači description, očisti cache, najverovatnije je to problem. Jovan Stupar, nema ga. Roksana je ispratila i šerovala, followovala i lajkovala, pa da pogledamo njen dok Jovan Stupar ne odradi svoje. Da vidimo. Ona, što je lep meni širok. Jao, ovo je one page. One page, da. A, nije. Nije one page, katalog je zaseban. Dobro, sviđa mi se ovo. Ovo mi se sviđa. Ponuda. Roksana, tako je. Roksana, što se tiče ovog sajta, jeste, za sve ove kategorije, odnosno stavke u meniju, trebaš da imaš posebnu stranu, kao što je to urađeno sa galerijom, katalogom. Znači, kontakt treba bude zasebna strana, ponuda zasebna strana, o nama zasebna strana. Zašto zasebne strane? Da bi mogla više da privučeš klijente za svoj sajt i na svoj sajt. Jer svaka od tih strana ti daje mogućnost da targetiraš određeni tip ključnih reči pomoću koga ljudi dolaze do tebe. Kako da te nađu? Ovde je sada pitanje, znači evo, title na
naslovna strana na ovom sajtu jeste dosel samo. Ne može tako, znači mora luksuzne porcelanske ploče za prostor. Ili luksuzne porcelanske ploče, to da bude naslov za početnu stranu. Pa onda drugačiji naslov i opis za svaku sledeću stranu. To bukvalno važi za svaku stranu i svaka strana treba da ima ovoliko teksta. I da to Google lepo uhvati sa tim ključnim rečima. Imaš osnovna SEO optimizacija, Web Hosting Srbija na YouTube-u, kako da to odradiš, da to ima smisla da privučeš što veći broj ljudi, jer imaš fenomenalan sajt koji, mislim, ja ne komentarišem pretvarano izgleda, ali ovo je baš vrhunski odrađeno, tako je bilo šteta da ne bude na nivou. Nikakav problem, Roksana, uzmi slobodno vremena i na dobrom si putu, samo eto ta SEO optimizacija i za svaku ovu po jedna strana. Ide ti odlično. Želim ti puno sreće. Kako da očistim cache? Cache očistiš tako što odeš na Lightspeed i imaš tamo u toolbox purge all. Kreirao sam Partizan, kako osvojili podelite na početne. Nisam siguran, još uvijek nije, aha, dobro. Dragan Jovinovski ima svoj sajt. Dragane, udari jedan follow, share, like, pa da pogledamo tvoj sajt u live-u. Jovan je uspeo da odradi sve. Super, Jovane. Čekaj, gde ti je sad bio sajt? Ja sam zatvorio. Aha, evo ga. Evo ga, našao sam. Od Jovana Stupara našao sam sajt, odnosno domen. I da vidimo ovde, idemo ovde. Oni koji ste se tek sada priključili, ja sam Đorđe, Web Hosting Srbija, radimo analizu sajtova domaćih preduzetnika za domaće tržište. Sad radimo Creator RS. Uz pomoć AI kreiraj jedinstvenu sliku za proizvod. Ovo koristiš API od čega? ChatGPT ili šta? Dobro, ovo izgleda baš fino. Ovo izgleda baš fino. Leonardo. Ništa se ne dešava kad kliknem kreiraj. Ništa nemam da upišem za sliku. Ide učitavanje, vrti. Evo, ide učitavanje gore. Osvežim sajt i učitava se i dalje. Nešto je prestalo da radi. Prestao je sajt da radi. Svi su otvorili u live-u i sajt je crko. Znači, treba ti bolji hosting. Ne znam gde se hostuješ, ali ovo je vjerojatno udario si u neki limit CPU. Jovan Strupar. Znači, proveri hosting. Ovo ti hosting zabagovao. Čekaj da ugasim pa da upalim ponovo. Inače, dobar da je domen, lako se pamti. A čekaj je shop. Neće sad mi ono, vjerovatno, sad već i moj browser vjerovatno keširao pa sad dok prođe. Evo ga. Aha, dobro, čekaj da se vrati. Proradilo je. Neću shop, vrati se, beži odatle. Tako. Dobro, ajmo da probamo. Čekaj da imamo stranice, kakve imamo, proizvodi. One page, nemoj one page. Nadam se da si čuo malo pre
Ne znam da li si čuo malo pre šta sam pričao za one page sajtove, znači samo slika bez nekog smisla. Nemoj za svaku od ovih stavki kreiraj posebnu stranu. Najme probamo kreiraj ovde. Aha, evo ga. Opiši sliku. Najbolji hosting na Balkanu. Ostalo ti još 4 kreiranja, dobro. Tako i treba. Ali ovde nisam siguran da li detektuje botove. Recimo Jovan Strupar, da li detektuje botove na ovome. Jer ukoliko botovi krenu... Aha, hosting, on je host kao dobrodošlica, ono, kao dobro. Kreiranje. Da. Kao apartmani, nešto slično, verovatno. Dobro, slike koje je kreirao fenomenalne su, da. Evo, izabrao sam ovu sliku. Šta dalje? Aha, da štampam na majicu. Odlično. Ne samo majica, nego svašta nešto. Dobro. Dobra ideja. Dobra ideja, samo proveri sa hostingom nešto ti ovde nije baš kako valja. I nemoj da bude one page, nikako. Nemoj da bude one page. I vidi da li mogu botovi da ti rade ovo, da ti ne potroše sve tokene. Bez veze. Dragan Jovanovski, ubacio si novi sajt. Kakav je ovo sajt Dragan Jovanovski? Oni koji niste ispratili do kraja, live možete da pogledate i na YouTube-u, najvjerovatnije od sutra. Od sutra. Ajde da pogledamo ovaj sajt. Drugar Makedonac. Kako je sredio? Dobro. Ova slika ovde, aha. Ali ovde se ne vidi do kraja, vidiš. Evo ga ovde. Pop-up koji nisam tražio. Dobro, hajde da vidim neki proizvod. Evo ovaj. Ovaj proizvod kaže, sjajno im opis. Da li se zove početak? Kako se zove proizvod? Ne znam sada baš da pročitam, ali nema veze. Nermonije. Gde piše ovde to? Ne piše. Dobro. To znači da SEO nije rađeno. Da, meta tag fali. Dobro. To je bio, kako se zvala osoba koja je postavila ovaj sajt, to se zvao Dragan Jovanovski. Dragan Jovanovski, SEO optimizaciju nemaš. Nema SEO, evo ga, čovjek je napisao nema SEO. Dok ja njega pronađem gore, on kaže da nema SEO, dobro. Što se tiče sajta, malo sporije ti radi, e-prodavnica, znači evo kliknem i ono par sekundi. To će vjerojatno i Google sada da kaže, linkovi treba da ti budu na latinici. Razumem da je sajt na ćirilici, razumem da je ćirilica u pitanju, ali mora kao domen da budu na latinici, da kada se kopira, da ne bude ovakav link. Znači link je ono sa čudnim karakterima, evo ovdje ću da prikažem, pošto se ovdje vidi. Jel se vidio? Ne vidi se. U svakom slučaju evo vidi se ovdje. Znači ovi čudni karakteri i kada korisnici budu kopirali, njima će da izađe ovako, zato što je ćirilica. Sve linkove treba bude latinica, kao što i sam domen, da bude lepo, čitljivo i jasno onima koji kopiraju, da se ne zbune nešto. Što se tiče rezultata brzine, ovde sajt nije prijavljen na Google, ali dobro, čovjek je rekao da nije SEO optimizacija. Što se tiče brzine, delo je da je dobro. Ovde bi samo prebacio, ovde bi samo stavio možda Lightspeed neki plugin da to bude za nijansu brže i naravno SEO optimizaciju. Ali što se tiče samog sajta, ovde je fenomenalno. I nema ništa, nema drugih zamjerki. Mislim, ovo je već ozbiljno rađen sajt, tako da nema problema tu. Nikakvi.
Ostali koji ste se tek sada priključili, ja sam Đorđe, Web Hosting Srbije. Radimo analizu sajtova domaćih preduzetnika za domaće tržište. Adri Shop. Mora ceo domen da se upiše da bih znao koji je domen u pitanju. Da li je dobro da ubacim u pluginu VP Fastest Cache pa tamo da obrišem cache? Gagi, ne instaliraš novi dodatak. Ako nemaš ni jedan cache plugin, onda ne ubacuješ ni jedan ili ubaciš Lightspeed po mom uputstvu. Pogledaš na YouTube Web Hosting Srbija, imaš tamo optimizacija sajta za par sekundi. Arriva Car Detailing. Može, uzmi, udari jedan follow, share, like, pa da pogledam i tvoj sajt online. U live u stvari. Otvorio sam pogrešan browser. Čekaj da mi se ugasi. Vratio sam se. Koristi već 2 godine ovaj hosting sve preporuke. Đurić, hvala puno na preporuci. Daj, ubaci tvoj sajt pa da uradimo pregled i tvog sajta ovde direktno live. Malo ti izreklamiramo i to je to. Čekaj da vidimo, čovjek je udario share, like, follow, pa da pogledamo njegov sajt. Poboljšajte izgled svog automobila stručnim detaljnim pranjem. Sjajno. Google Reviews, sjajno. Znači, dizajn sajta se najviše oslikava u tome kada se ubace ovako visoke kvalitetne slike koje rade brzo. Znači, sajt može da bude najprostiji moguć 2-3 elementa, ali ako ima ovakve slike, onda bit će ludilo od samog dizajna. Ovaj sajt radi odlično, ali ovo mi deluje da je neki HTML u pitanju, čim ovako ima jedno ispod drugog. I slike ponovo odlične, svaka čast na tome. Ponovo ovo se vraća. Ajmo da vidimo neka druga strana. O nama. Ajmo da vidimo o nama šta kaže. Dobro. Evo ovdje slike. Šta kažu naši klijenti? Dobro, ovdje nije rađena sa optimizacijom. Zašto nije rađena? Jer tekst se ne slaže sa onim na koje sam strani. Ovdje bi trebalo da bude o firmi ova koja je, tekst u vezi te firme i lokacije, kako bi ljudi mogli da nađu tu firmu, ovu vrstu usluge i tu lokaciju. To je za stranu kontakt, za stranu nama je ta vrsta, to jest ta firma i lokacija, ništa drugo. A za usluge, onda se radi za svaku od posebnih usluga, se radi optimizacija konkretno za tu uslugu bez lokacije. To je otprilike što se toga tiče za SEO optimizaciju. Arriva, nadam se da si čuo. Samo sada da vidim šta sam ja to propustio od ozgo, baš sam puno propustio. Kursevin Dačo. Dačo, kada budeš završio ceo sajt, javi se pa ćemo da odradimo analizu, radit ćemo, svake nedelje radimo analizu sajtova. Baš sam puno propustio. Moj link neće da se pošalje, Vuča. Ti si poslao neki link, čekaj samo da vidimo. Slaviša, evo ga, Slaviša ima neki. Slaviša, udari jedan share, follow, like, pa da pogledamo tvoj sajt. Pa da pogledamo tvoj sajt na live. Vuča, poslat je tvoj domen, da. Vidim ga, da. Evo ga. Vuča, udari jedan share, follow, like.
Čekaj da vidimo gde je ovaj, kako se zvao, Slaviša. Slaviša li si tu? Nije Slaviša tu, Slaviša pobegao. Military shop, radim domene samo koji imaju pravi hosting, ovako nešto ne. Ne pravi domen. Pogledaj moj URL, ovo sam odradio, koristim, hosting. Đurić Geo, ima još puno, ali eto koji. Đurić Geo mi ništa nije izašao. Đurić Geo nije mi izašao tvoj domen. Dačo, kada budeš završio ceo sajt, onda nema svrhe da radimo analizu sajtova samo jedne strane. Evo sad ćemo, Vučo, nema ga Slaviša da se javi, pa evo sad ćemo tvoj. Kako je moguće da si ovako brzo napravio optimizaciju sajta? Bukvalno nije prošla sekunda jedna, gledaj kako se učita. Čak ovo sledeća stranica. Vuče, ovo si koristio Lightspeed, jel? Je li ovo HTML sajt ili šta je? Radio si optimizaciju, gleda sve inline. Svaka čast, mislim sajt nema puno slika. Tako da to je u redu. Ali bukvalno ista sekunda, to je karakteristično za HTML sajtu React Next. Da, ono da. A kako se vrati na početak? Aha, evo ga. Dobro. Nema opisa ovde. I ovde nema tekst. Pricing. Znači, zašto mi tražiš da dam mail adresu da bi video cene? Mislim, to nema smisla. Zašto da dajem mail adresu? Stavit ću neku bez veze mail adresu samo da bi dobio cenu. Onda ti dolaziš do toga da dobijaš netačne mail adrese, tako da si ti u problemu. Sjajno, YouTube ovde nije stavljeno video i to doprinosi brzini. Odlično, odlično, svaka čast. Svaka čast. Ovde ima dovoljno teksta. Čekaj da vidim sve optimizaciju za ovaj sajt. Sve optimizacija ne postoji. Nije na ovoj strani. Da. Sve optimizaciju nisi radio. Znači meta tagove nema. Meta tagova nema. I daj da vidimo cene. Aha, bit će cene. Dobro. Da, dobro. Eto. Đurić Geo, nema problema. Možemo da vidimo, da. Radimo analizu svih sajtova, ne samo one koji su kod mene. Aha, Vuča, eto, vidiš, mene je to potpuno zbunilo. Ja sam mislio da je to, kako se zove. Ne, ja sam mislio da je to pricing i ono, vidiš. Eto, mogu da. Mora to malo korisničko iskustvo. Da ne zbunjuje. Hajde pogledamo ko je ovo Đurić Geo. Čekaj da proverimo ovde. Da li otvara. Home loop. Ajde da vidimo ovaj sajt. Opa, evo ga. Izbacio bi ovaj loader. Nemam potrebe za tim loaderom. Vučo, odlično. Odlično si je, lepo si odradio, samo trebaš više teksta i ono, bez navlačenja. Vidi ovde što je lepo ovako odrađeno, slika visoke rezolucije s ovim, fenomenalno. Vidio se. A šta ti radiš?
kreiraš thumbnailove. Ko je to? Đurić Geo. Ti kreiraš sličice za YouTube, jel? Aha, on drži agenciju za kreiranje thumbnailova. Petar PTM, ne radimo takve stvari, nemoj da šalješ ponovo. Sjajni su ovi thumbnailovi, fenomenalno. I sviđa mi se ovo kako je lepo odrađeno. Volio bi ja da imam ovakve. Ali ima pricing ovdje. Clients. Aha, ovo su klijenti. A je li ima ovaj kako se zove, cene? Vidite to. I milion ovih ima. Thumbnails. To je bio telefon, ali nema cene. Dobro. Fenomenalan sajt, ali ovdje nemaš dovoljno teksta za SEO optimizaciju. Ja sam se malo zagledao više u ovu uslugu, zato što bi volio lično da imam takve dobre thumbnailove. Nemaš SEO optimizaciju na sajtu, ne znam da li ti je platio SEO optimizaciju, ako nije onda je u redu, ako trebao bi da mu ponudiš recimo SEO optimizaciju da mu to odradiš. Eto. Debug production. Dobro, ovdje ima samo 2 stranice. Ovdje ima samo 2 stranice, nema smisla da se radi analiza sajta. Ali dobro, lepo radiš Đurić, je li isto radiš kao Vuča u Reactu, HTML, nešto? Kako radiš? HTML, sjajno, odlično. Odlično. Eto i Vuča lepo radi React i HTML, fenomenalno, svaka vam čast na tome, to je baš lepo. U suštini samo nije zahvalno kada se vrše izmene i recimo optimizacija, to je malo, treba na svakoj strani nešto, ali u suštini odlična je stvar, brzo rade, imaš bezbedan sajt, klijent nema bukvalno nikakvih obaveza oko toga da bilo šta menja, radi. Jedino što mora vas da kontaktira za neke izmene, ali naravno sve stvar dogovora i rada. Odlično, samo napred. Hristijane, zdravo, dobar dan, ne radimo takve sajtove koji nemaju svoje domene. Znači treba sajt da prvo ima domen svoj, a drugo da bude za domaće tržište. Ovi nisu neki bili za domaće tržište, ali to su moji klijenti koji imaju hosting kod mene, pa onda čak i bez toga odradimo analizu. Vuča, veća bezbednost. Nisu 15 isti, neki su manje, neki više, zavisi od toga, paketi i slično. Ali evo recimo, odlično pitanje, zašto uzeti više servera, a ne jedan veći? Jer ako jedan veći crkne, crklo je tipa 10.000 sajtova. A ako ti crkne jedan, možda crkne samo 200 sajtova, znači manji obim sajtova je zahvaćen i onda veća sigurnost. Ako bude DOS napad, ako bude bilo koji problem, evo recimo sinoć sam imao problem na jednom serveru gde je u data centru crko neki osigurač, neka struja, neko pregorevanje nečega je bilo i server taj je bio offline 53 minuta. I to je bukvalno zahvatilo jedan server. Zamisli da na tom jednom serveru tako crkne nešto na što nemaš uticaja i svi sajtovi budu 53 minuta offline. Tako da eto recimo, to je otprilike to.
Hristijana, ne moraš da imaš hosting kod mene, ali potrebno da imaš dobar domen, to je normalan domen sa extension.com nešto i da bude za naše domaće tržište. Znači, ova analiza sajtova je domaćih preduzetnika za domaće tržište sa pravim domenima, .com, .rs, nešto, možda i .xyz, ali da bude za naše domaće tržište, a tvoje čak sadrži besplatan domen, znači besplatne domene ne radimo. To je otprilike to. Da, hvala puno Vuča. Ako budeš uzimao hosting, onda da, definitivno na webhostingserbia.rs uzmeš hosting, kupiš domen, jeftini domen ima .in.rs, je 450 dinara za godinu dana. Ostali koji ste se tu priključili, ja sam Đorđe, Web Hosting Srbija. Radimo analizu sajtova domaćih preduzetnika za domaće tržište i evo sa Vučom pričamo o hostingu i serverima. Taman posla. Dobro su pitanja, pa mogu nekom da koriste, ima tu developera koji slušaju, pa oni imaju nekad svoje VPS, svoje servere i onda da znaju, recimo, moj ugao gledanja. Imao je jedan hosting provider, ali odavno i on se prodao, zvao se UniWeb Hosting i on je imao tako jedan ogroman server i stavljaju sve. I onda tako se desi problem i onda hiljade ljudi bude u problemu. Mada je on radio prilično loše, znači može jedan veliki server, ali sa dva servera pa da se kombinuje. Jesi čuo i šta misliš o Sailoru kao opciji za e-commerce? Nisam čuo, Undenied, nisam čuo, ne znam ništa o tome, nažalost. Za e-commerce još uvek, ako je to zatvorena platforma, ja sam strogo protiv zatvornih platformi, trebaš da imaš potpuno slobodu i da budeš vlasnik sopstvenog sajta. Ako misliš na Web Hosting Srbija, molim te podeli svoje iskustvo zašto je Web Hosting Srbija za izbegavanje, volao bih da znam. Ja sam vlasnik, pa eto da promenim nešto ako nešto nije bilo dobro. Imao sam drugara koji je na tavan podigao mini server. Može kako se zove da digneš server bilo gde. Samo pitanje koliko će to da radi. Recimo ako pukne internet ili oslabi internet, može da nestane struje. Znači trebaš da imaš agregate, trebaš da imaš dupli internet, trebaš da imaš hlađenje, trebaš da imaš svašta nešto da bi to bilo stabilno, u smislu stabilno. Zato recimo ja nisam u mogućnosti da imam svoj data centar, već iznajmljujem servere. Vuča nećemo tako, pusti neka kaže čovjek šta fali, možda stvarno nešto nije bilo korektno prema njemu, pa da vidimo tačno šta je problem. Kako dosovanje ima veze sa hostingom? To tebi neko dosuje sajt možda. Mi ne dosujemo sajt nikom. Eto, vidiš Vuča kako se pogreši nešto. Ćopi, zdravo Ćopi. Ko je tebi dopustio da koristiš TikTok? Pa ludi smo bret Stefke, kako ne bre, vidiš da smo totalno poblesavili. Ćopi, ne radim preko neta, ja samo live radim na TikToku preko pisma, pošte. Znači zalepim, kako se zove, nalepnicu na pismo, odem u poštu i pošaljem svima koji hoće da gledaju live. Hvala puno Aleksa. Poštovanje ništa manje. To je to za danas što se tiče live-a. Drago mi je što sam pričao s vama, drago mi je što ste bili tu. Svako dobro, pa se vidimo sutra od 18 časova. Ja sam Đorđe, Web Hosting Srbija. Prijatan ostatak dana.